imam utisak da ona ima konotaciju malo toga HR-ovskog našeg, što nam biznis zamera, da eto, da ušuškamo ljude, da njima bude lepo, da se svi osjećaju bezbedno, da nikom ne fali dlaka s glave, kao da ih nekako šuškamo i babysitujemo. Ono što sam htjela da dam 2 primjera, da pokažem u stvari kako psihološku bezbednost možemo na dramatično različite načine da gradimo i imam 2 ekstremna primjera u tom kontekstu. Jedan primjer je Univerzitetska dečja bolnica u Minnesoti. O njoj je pisala Amy Edmondson, ona je napisala tu studiju slučaja, koja je pokušavala da smanji broj medicinskih grešaka. Znači, smanji broj grešaka koje se dese u toku lečenja pacijenata u bolnici, u tom slučaju dečja klinika, znači deci. Ono čega su oni krenuli kada su krenuli u tu kampanju, krenuli su od dramatičnih podataka koji su bili na nivou cele Amerike u tom trenutku, znači to je pre 20 godina bilo. U tom trenutku je od grešaka koje se dese prilikom lečenja umiralo više ljudi godišnje nego što je umiralo od raka dojke ili nego što je umiralo u saobraćajne nesreće motornih vozila. Znači, taj broj smrti zbog greške u lečenju je bio ogroman. I onda kada pričamo o tom pokušaju, njihov je cilj bio da pogledaju kako izgleda situacija kod njih, da imaju podatke i da naprave okruženje u kome će se taj broj grešaka smanjiti na minimum. Ono što su oni identifikovali kao ključni problem je problem da se o greškama ili skoro pa greškama ne priča, da se one zataškavaju zato što se ljudi naravno plaše da će dobiti otkaz, da će disciplinski odgovarati i njihov je onda put bio da naprave psihološko bezbedno okruženje i to je bio jedan dugačak proces i veliki projekat, transformativni, kako bi promenili pristup greškama. I sad možete da zamislite u bolnicama koje su vrlo hijerarhijski organizovane, gde sme lekar stažista ili ne znam ni ja, neka medicinska sestra da prizna grešku ili da prijavi grešku koju vidi da je neko iznad napravio. Znači, to je u hijerarhijskoj strukturi. Znači, kad razmišljate u tom kontekstu, vrlo, vrlo teško. I onda su oni radili kako bi to prevazišli. Oni su uveli sistem koji se zove blameless reporting, koji je podrazumevao da se ispitivanje grešaka organizuje oko toga da se ne pita ko je kriv, nego šta je dovelo do propusta, jer oni rade ono što se desi kao greška može da bude rezultat propusta u čitavom procesu u kom učestvuje puno ljudi. Tako da se slome kola na onome ko je poslednji u nizu, ali je nužno, ali postoji proces ceo koji mora da se popravi, postoje momenti gde treba da se ojača, možda treba 2 ljudi da da mišljenje, da bi se sprečila mogućnost da nastane greška. Znači, njihov je cilj bio taj da se smanji lična odgovornost u smislu da se ne fokusira ko je kriv, nego šta se desilo, kako to možemo promenimo i napravili su i sisteme za praćenje, prijavljivanje anonimno za malo pa grešaka. Znači, nije došlo do greške, ali za malo što nije, da se uhvate u stvari svi ti incidenti da bi se promenili procesi i procesi učinili mnogo sigurnijim. Znači, bolnica je primer onoga što se zove High Reliability Organization. Znači, mi očekujemo da se tu rizici smanje na minimum. To imate u bolnicama, imate u vojsci, imate u avioindustriji, gledate da se greške sve uhvate i smanje šansa na minimum. S druge strane, u jednoj drugoj organizaciji koja je jedna od najvećih i najuspešnijih investicionih fondova, Bridgewater se zove, znači već 30 godina je jedan od najboljih investicionih fondova, njihov pristup psihološkoj bezbednosti je potpuno drugačiji. Kod njih kažu, mi pokušavamo, oni ga zovu radikalna transparentnost i u tom sistemu postavka je svi grešimo, niko od nas nije savršen, normalno je da ćemo praviti greške. Mi želimo da napravimo algoritam investiranja koji će najbolje predstavljati finansijsku realnost i
to je naša potraga, naša misija je da nađemo potraga za istinom, da napravimo taj algoritam koji će najviše odgovarati realnosti i smanjiti na rizik potencijalne investicije. Da bismo u tome uspeli, mi u stvari koju god ideju, ako ja imam ideju kako stvari mogu bolje da se rade, ja idem i tražim ljude koji su bolji od mene, iskusniji od mene, da svoju ideju izložim takozvanom stres testu, da oni kritikuju moju ideju i da u stvari da bismo tu ideju unapredili. Znači ide se na to da sve vreme idete i tražite od drugih da kritikuju ono što vi predlažete. Ono što je jako zanimljivo, jako se puno polaže na feedback, strahovito puno je u to uloženo. Feedback je otvoren, direktan, nema toga mi smo pogrešili, nego se traži ko je tačno pogrešio i onda kada se nađe ko je pogrešio, gleda se da li čovek nije na dobrom mestu, da li mu fali znanje ili nešto u procesu bilo problematično i to se ispravi. Znači vrlo direktno, vrlo otvoreno, znači za razliku od ovog blameless reportinga, ovdje imate vrlo direktno, traži se ko i svi feedbacki i čak performance appraisali se snimaju i javno su dostupni svima. Znači, to je vrlo radikalan način da se ostvari, kažem, psihološka bezbednost, u tom smislu da se razbije doživljaj ja sam pametan, ne mogu da pogrešim i ta vrsta arogancije koju mi možemo da imamo, koju imamo sve više što smo iskusniji. Njihovo je bilo da u stvari tu vrstu arogancije svede na minimum i da skine sve ego odbrane koje ljudi imaju oko svojih ideja i sujeta kroz taj sistem. Znači, to je recimo jedan drastično drugačiji način da se postigne psihološka bezbednost.